I dragi moji, dobar dan. Danas je 5. februar, sedmi dan mog puta lične transformacije koji uključuje mršavljenje, vežbanje i rad na sebi u svakom smislu. U ovom videu ću vam reći kakvi su rezultati za ovih sedam dana, kako se ja osjećam, na čemu sam to radila, ukoliko ste neki od videa propustili i kakav mi je plan za dalje. Prvo ovako što se tiče samog vloga, počela sam ga prije 7 dana sa nejasnom slikom na što će to izaći i kojim putem ću krenuti. Počela sam sa idejom da prikazujem ono što mi se dešava, sa kakvim se izazovima suočavam, kako vežbam, kako se hranim. I delila sam to sa vama na Facebooku i na Instagramu. Veliki broj vas mi se pridružio i to me veoma raduje. Ono što sam za ovih 7 dana primetila jeste da prvi put u svom životu kada odlučim da držim dijetu i da mršavim, ja zaista se ne oslanjam više na snagu motivacije, lične motivacije. Jer motivacija je nešto što možete imati jedan dan, dva, tri, nekoliko meseci, ali svaki čovjek u nekom trenutku izgubi motivaciju ukoliko ona nije podržana sa još nečim. Evo o čemu se radi. Ukoliko ono čime se bavite nema neki viši cilj ili ukoliko vam nije zabavno ili ukoliko time ne doprinosite sebi ili drugima na neki poseban način ili ukoliko se to ne ureže u vaša nova i duboka uverenja, vi ćete od toga najverovatnije odustati. Ono na čemu aktivno radim svih ovih dana od kada sam počela svoju transformaciju jeste da saznam koje su me uverenja dovela do ovih kilograma koje imam i kako da, koji su to rituali ponašanja koje sam imala i kako da ih promenim i da steknem nove rituale ponašanja. Na putu sam transformacije. Ono što sam ovih 7 dana radila jeste vežbanje. Pokušala sam da vežbam uz Anu Bučević i da radim vežbe kod kuće koje bi uključivale lagani džoging, trbušnjake, čučnjeve i tako dalje. Međutim, shvatila sam da zbog stanja u kome se nalazim, zbog svoje nedovoljne kondicije i velikog broja kilograma, da je to za mene previše veliko opterećenje. Ali naravno, pošto ne želim da odustanem, ja sam osmislila koji je to način vežbanja koji meni u ovom trenutku odgovara i to sam podelila sa vama. Postavila sam cilj od 30 dana, odnosno izazov, 30 dana po minimum 20.000 koraka dnevno. Prvi i drugi dan sam razmišljala o tome, aktivno brojala korake, međutim već posle trećeg dana sam shvatila koliko otprilike koraka trošim u dnevnim aktivnostima. Počela sam da razmišljam o tome na koji način uz ono čime se inače bavim i uz svoje obaveze koje imam u toku dana, oko dece, oko održavanja domaćinstva, nabavke i tako dalje, koji su to načini da povećam broj koraka koje napravim u toku dana, a da se ništa bitno ne promeni u načinu na koji funkcionišemo moja porodica i ja. Tako da sam krenula aktivnije da se igram sa decom, da malo ranije ustajem, da vežbam, da u nabavku idem češće po manje količine namirnica i ostalih potrepština za kuću, da više vremena provodim u svom dvorištu i tako dalje. Počela sam da istražujem i ostale načine promene uverenja, a to je hipnoterapija. I u ovom videu imam za vas jednu veliku novost, a to je da sam pokušala sa hipnoterapijom preko YouTube-a, pronašla sam neke vođene meditacije i neku hipnozu koja mi je u tom trenutku odgovarala i to sam rekla da ću svakodnevno koristiti i kako ništa nije slučajno, već posle drugog ili trećeg dana ja sam dobila jedan poziv od jedne gospođe koja se, u ovom trenutku neću reći njeno ime, saznaćete uskoro i zašto.
Dobila sam poziv i ponudu od jedne gospođe koja se bavi na vrhunskom nivou hipnozom i hipnoterapijom, kao i još nekim drugim metodama. Njena ponuda se sastojala u tome da mi odradi ličnu hipnozu, ličnu hipnoterapiju na osnovu mog slučaja. Tako da smo tu hipnoterapiju zakazale za 20. februar i dogovor sa njom je da ja prestanem sa hipnoterapijom koju sam pronašla preko YouTube-a, ne zato što ona ne odgovara, već zato što je ona prilagođena prosečnom korisniku. Korisniku sa prosečnim problemom, odnosno sa prosečnim uverenjima koje su ga dovela, odnosno je dovela do trenutnog stanja, trenutnog izgleda. Tako da za sada neću više primenjivati hipnoterapiju koju sam pronašla na YouTube-u, iako je ona počela da deluje, iz razloga što želim da pružim šansu, imam puno poverenja u gospođu sa kojom sam dogovorila termin hipnoterapije za 20. februar. Tako da, eto, veoma se tome radujem. Obavestit ću vas o svim detaljima, kako je protekao taj susret i to će se obaviti putem Skype-a. Rekla mi je čak da pripremim puno maramica, jer ume da bude emotivno veoma bolno, zato što u toj terapiji prvo ćemo govoriti o mojim izazovima, o tome, o načinu svog razmišljanja, od detinjstva do sada, šta sam do sada radila, kako, gde su moji emotivni blokovi. Mislim, prosto bolje ću vam objasniti kada budem završila tu hipnoterapiju, ali za sada, eto, ono što ja očekujem jeste da ćemo raditi na otklanjanju mojih uverenja koja su me držala tu gde jesam sada i koja su me dovela do ovde. I posle toga, kada ona bude saznala sve potrebne informacije, kada bude imala o meni, onda će me uvesti u hipnotičko stanje gde će mi dati određene instrukcije da me osnaži da budem na pravom putu, da izbrišemo neke da zamenimo neka pogrešna uverenja ispravnim uverenjima, zašto bi meni bilo potrebno ovim tempom na kojim sada radim sama, možda i nekoliko meseci ili možda nikada ne bih došla do tih rezultata. Tako da očekujem puno od te hipnoterapije i eto, nadam se pozitivnim rezultatima. Veoma se radujem što ću to moći da podelim i sa vama. I nadam se da ćete me pratiti i da ste zadovoljni sa svim ovim informacijama koje vam pružam. Takođe, sa vama svakodnevno delim svoje razmišljenja, svoje izazove i kako se sa njima suočavam. Ovih 7 dana zaista prepoznajem velike promene i mislim da to nije slučajno. Da sam se sama suočila kod kuće bez prisustva vas kao javnosti, mislim da se ne bih ovako brzo da ne bih ovako brzo napredovala, to je definitivno. Ja se u glavi osjećam 30 kg lakšom. Ako možete da mi poverujete u to, pre samo 7 dana ja sam bila osoba koja nije volela sebe. Smatrala sam za sebe da nisam dovoljno lepa, da nisam dovoljno dobra. Imala sam problem sa tim da osvestim sebe. Bežala sam u ulogu domaćice, mame, supruge i tako dalje. I nekako tešila sebe. Ali to vam je zaista bullshit. Kao, ja sam dobra mama i supruga, pa nema veze što sam debela, odnosno gojazna. Verujte mi, da biste bili dobra mama i supruga, potrebno je da budete dobar primer i da budete raspoloženi. Da vaše raspoloženje bude na jako visokom nivou.
jer onda ćete vi to preliti i vašim ukućanima i vašim prijateljima i svima oko sebe. Primetila sam da, evo recimo, od kad sam počela da vežbam, da treniram, to je primetio i moj sin koji ima samo 2 godine i 2 meseca i onda mi on kaže kada dođe iz vrtića, mama, mama, hajde da trčimo, hajde da vežbamo, hajde da, dobro, on to naravno kaže na svoj način, ali mnogo manje traži da gleda crtaće i mnogo manje to znači i mnogo aktivnije i lepše provodimo vreme sada kada ja radim na sebi. Tako da podstičem i sve vas u bilo kojoj situaciji da se nalazite životnoj, ne postoje izgovori. Prosto vi zaslužujete da budete srećni i zadovoljni, krenite sa tim što pre. Jer vidjet ćete koliko će se i vaše okruženje veoma brzo menjati i koliko će svi oni biti oduševljeni. Evo, na primer, ovaj izazov od 20.000 koraka dnevno koji sam postavila sebi, ja sam svaki dan premašila. A da mi je neko rekao pre nekoliko dana, Milice, treba da pešačiš toliko i toliko dnevno, ja bih mu rekla, ma kakvi, ja imam malu decu, bebu od 6 meseci i dečaka od 2 godine, ja nemam vremena za to, ja to ne mogu. Znate li vi kakve su moje obaveze? Međutim, kada vi nešto odlučite, što bi rekla Ana Vučević i Abraham, ceo univerzum se uroti da vam se ostvari vaša želja. Sve vam se nekako slaže jedno za drugim. Moja ćerka od 6 meseci koja nije volela kolica nikako, koja nije volela da se šeta i da izlazi napolje, počela bi da plače posle nekoliko minuta, ja bi se vratila u kuću, sada uživa i verujte mi spava u kolicima dok se mi šetamo. Da li mislite da je to slučajno? Ne. To je zato što je osetila energiju s kojom je ja oblačim da izađemo napolje. Evo ja sam se naježila. Verujte mi, eto, ona je osetila da je njena mama srećna i zadovoljna, da radi na sebi i da je to nešto što je dobro i osetila je energiju s kojom izlazimo napolje i njoj to sada prija. Ona sada voli da se šeta. Moj sin koji je uvek bio živahan, koji se najviše igrao sa svojim tatom, ja sam tu nekako stajala sa strane misleći da ja ne mogu da sednem na pod, da je to za mene teško, da ja ne mogu lako posle da ustanem, da ja ne mogu da trčim sa njim, da ne mogu da ga sankam. Ja sam bila neko ko je navijao sa strane, a sada sam aktivan učesnik, odnosno učesnica, tako da moj život se za ovih 7 dana već promenio i kažem, ja sam u glavi lakša već bar 30 kilograma. Vi ste u mnogome tome doprineli, vaša snaga i podrška i mi je dala takav vetar u leđe da, kao što sam rekla pri početku ovog videa, meni više nije potrebna motivacija. Snaga volje je nešto što ide iznutra i gde vi sebe terate na nešto. A da biste postigli trajan cilj, potrebno je da vas nosi vetar ka tom cilju, da vas nešto vuče kao magnet i da vi tu nemate potrebu da mnogo uključujete snagu svoje volje. Vi prosto ne možete drugačije, a da ne radite na ostvarenju tog cilja. E, u mnogome ste vi tome doprineli, jer ja sad imam, osim toga da budem sve što mogu da budem, imam dodatne motive, a to je inspirisala sam još nekoga da krene sa mnom, zabavno mi je ovo što radim, počela sam da zarađujem od onoga što meni donosi dobro, prosto radim nešto što je dobro i za mene i za eventualno nekoga ko bi gledao ovaj video, tako da osjećam da sam na pravom putu. Ovom prilikom se izvinjavam svima onima koji su se prijavili na ovaj kanal, očekujući da će ovde biti video recepti. Snimit ću sada još jedan video gde ću objasniti svoj put i zbog čega sam počela sa video receptima, zbog čega sada ovo snimam, da ne bi tu bilo nekih nedoumica. Ljubi vas vaša Milica
i budite sve ono što možete da budete. Sada i odmah.